ja bih ponekad i zaboravio da ja ne vidim ko što moja supruga često zaboravi. Da li bih volao da progledam? Da li bih volao da progledam? Razmišljala sam o tome da li bih volao da progledam i moj konačan odgovor je da bih volela. Mnogi su me to pitali i mnogima sam isto odgovorio. O, da, svakako. Pa ne razmišljam mnogo o tome. Ranije dok sam bila mala sam pitala tako često puta moje, a kada ću ja da vidim i tako dalje, ali mislim da je to više bilo mehaničko pitanje zato što nisam ni shvatala šta znači to kad neko ne vidi. Pa mislim, da kažemo, ide da, ali s obzirom na to da je moja dijagnoza usled prevremenog rođenja i oštećenja usled inkubatora, to je nemoguće za sada. Tako da sam se, da kažemo, ajde, adaptirala i pomirila sa tim još odavno. I onda, da kažemo, ajde, navikla sam se na to stanje tako kako jeste i za sada je tako. Znam praktičnu korist toga. Ali ako mi vjeruješ, o tome nikad nisam razmišljao. Ja imam svoju predstavu o svetu koji me okružuje na svoj način i prosto mislim da je to to. Mislim da je više to problem koji je izražen kod ljudi koji su nekada videli pa sada ne vide, jer je ono najgore imati nešto pa nemati. Pogotovo što sam imao ostatak vida, s jedne strane i te praktične. Naravno, vid u mnogome zapravo olakšava život. Šta bi mi falilo da ne moram da očekujem ni od koga pomoć, podršku, ni u kom smislu da mogu da trčim na nekoj, po nekim, ne znam, po košutnjaku ili gde već može slobodno da se trči, da bukvalno ne čekam ni na koga, ali s druge strane ne mogu da kažem da patim zbog toga što ne vidim. Često kažem da nema ljudi koji, to sad naših Srba, to bi vjerovatno moj drugar Bojan iz Zagreba rekao za svoje Hrvate i tako dalje, da nema, znači, Srba koji mi prave prepreke u životu, ja ponekad ne bi ni, ja bih ponekad i zaboravio da ja ne vidim ko što moja supruga često zaboravi. Volio sam zapravo i da slikam, volio bih ponovo da to radim. Naravno da bi bilo savršeno kad bih mogla da vidim, ali ovako su mnoge opcije otvorene, mogu da odem s nekim, da trčim, da se držimo za ruke. Mislim da bi mi kao prvo mnogo olakšalo život a mislim da bi mi ulepšalo život. A ne znam, kad bi sad progledao, pretpostavljam da bi sad morao sve da učim ponovo. Mogu da šetam, mogu da čitam, uglavnom te neke stvari mogu koje bih radila i kad bih videla, mogu da radim i sada, samo malo drugačije i eventualno možda malo sputanije. Gledao sam neki film tamo, pa je neki kao progledao i sad kaže da li je ovo lepo, znači što je vidio i tako dalje. Znači to, dobro, to su opet neke ideje onih koji vide, znači ne znam ja kako bi bilo, ali pretpostavljam da bi dosta toga, da bi mnogo toga ponovo morao da učim. Za sada ne verujem da postoji mogućnost. Bila sam pre nekoliko godina na operaciji, doduše to je bila operacija površinskog dela oka i oni su verovali da će to možda da mi vrati neki procenat vida, međutim nije. Dok se ne desi nekad, dok ne napreduje medicina ili ako se desi nekada neko čudo, tako da, što je, mislim da je nemoguće, ali eto, ajde, da se nadamo možda. Možda će doći mogućnost da i ponovo vratim vid. Možda ne onako kako ja sad to u tom trenutku zamišljam, ali sigurno će postojati neka mogućnost u narednim decenijama. Vidim samo malo bolje svetlost, što mi malo pomaže, ali ništa značajno, jer, na primjer, mogu po položaju sunca ili, ne znam, zgrade koja zaklanja to sunce da odredim otprilike gde sam, ako dobro poznajem taj deo grada. Ili, recimo, ako je sad, ne znam, s desne strane svetlije nego sa leve, ja ću znati da su desno prozori. U tom smislu mi taj neki ostatak vida znači. Jer ono, prihvatiš sebe takvim kakav jesi i onda će te svakako i ljudi iz tvog šireg okruženja bolje prihvatiti. Ako vam se svidio ovaj video, dajte nam do znanja, podelite ga, komentarišite, sviđinite i zapratite ovaj kanal.